sjajni, eto, osjetila sam se možda kao na svojoj slavi, jer eto, ćuretina s mlincima je nešto što mi spremamo iz godine u godinu, a evo to probali smo i ovdje, tako da eto, svaka čast ljudima koji lete. Znači, Mozart Kiša s kojima se trenutno družim su tlijaši pobjednik, definitivno. A što se tiče glavnih jela, definitivno ćuretina sa mlincima, to je pobjeda. Ne znam, ja sam jeo leskovačke uštipke koji su bili fenomenalni, taman onako ljuti kako treba, a su tlijaši dominante. Ja letim i volim da letim i volim da jedem i odlične klope, zaista. Dakle, kao u nekom ozbiljnom restoranu. Moji utisci su blago rečeno fantastični. Moram samo da pohvalim desert zato što mislim da tek to nisam očekivao. Takvi kolači su stvarno retkosti u kući, a kamoli u avionu. Iskreno mislim da većina ljudi vezuje avionsku hranu sa nečim bezukusnim i bezobličnim i mislim da je Air Srbija danas pokazala da to više nije tako i da je naša kompanija ima da ponudi svetska jela spremljena na srpski način, to je ono što mi se svidjelo. Pa ono što je najbitnije kod utisaka, ljudi kad putuju avionom, oni se ne sećaju ni kojim su avionom leteli, nego se sećaju kakav im je dojam bio i kakav im je utisak sa tog leta, kakva je bila hrana, kakva je bila usluga, stjuardese, da li im je bilo prijatno i to je ono što će oni pamtiti, tako da utisak ovoga što smo probali danas je više nego sjajan. Pa utisak je sve vrlo ukusno i lepo je što ima i domaće kuhinje, ali i međunarodnih specijaliteta, tako da putnici mogu da biraju šta im se najviše sviđa.